Juče je počela nacionalna manifestacija Noć muzeja i Muzeji za 10. Cilj ovakvih manifestacija jeste da u prvi plan istaknu muzej. Izložbom muzejske savjetnice Prirodnjačkog muzeja iz Beograda Aleksandre Savić, sinoć je u Narodnom muzeju otvorena izložba pod nazivom Kafa – uzbudljiva priča o dobrom ukusu. Izložbu je otvorila Zorica Petrović, viši kustos muzeja u Aranđelovcu. Dragi gosti, pošto ste došli u ovako velikom broju, prvo bih se na tome zahvalila svima vama. Zahvalila bih se Prirodnjačkom muzeju na višedecenijskoj saradnji, ali isto tako i koleginici, dragoj koleginici Aleksandri, koja je i autorka ove izložbe, kao što je bila i autor izložbe Staro i nestalo voće Srbije, koja je ovde kod nas gostovala pre par godina. Mislim da ćete uživati večeras zajedno sa nama u našem programu koji smo ovde priredili za vas. I još jednom hvala svima na poseti. Jedna jako zanimljiva izložba u Narodnom muzeju u Aranđelovcu, a sve u okviru nacionalne manifestacije Muzeji za 10. U pitanju je izložba o kafi, a o čemu se zapravo ovde radi, šta je to što ćemo imati prilike da čujemo i vidimo večeras na ovu temu, objasnit će nam muzejska savjetnica Prirodnjačkog muzeja u Beogradu Aleksandra Savić. A u pitanju je izložba Kafa, uzbudljiva priča o dobrom ukusu. To je jedno lepo, atraktivno, interesantno istraživanje o kafi koje sam ja napravila pre nekoliko godina. Koji je motiv bio? Motiv je taj da mi ništa o kafi ne znamo. Mi znamo da popijemo kafu i znamo da li volimo gorču ili slađu, ali ne znamo ništa više o kafi. I pošto smo svi kafopije i kafoljupci, da tako kažem, zaista ja sam osetila snažnu potrebu da i napravim veliko istraživanje o biljci kafa, odakle potiče. Ona potiče iz Afrike, iz tropskih kišnih šuma. Kakva je priča o kafi kao biljci, kakva je priča o kafi koja je oblikovala svet, kafa je biljka zbog koje se ratovalo, koja se krijumčarila, koja se danas kotira na berzama odmah posle nafte, koja je uzrok mnogih, da kažem, i društvenih nepravdi u svetu, zato što postoji iskorišćavanje jeftine radne snage oko berbe kafe. Znači, kafa sa koje god strane da pogledate drži jednu jako interesantnu priču. Ja sam pokušala da to na jedan atraktivan i popularan muzeološki način predstavim publici i nadam se da sam u tome i uspela. Koliko dugo je trajalo samo istraživanje i ko vam je pomogao tokom istraživanja? Jedno 8 meseci intenzivnog rada, oko toga uglavnom literatura. Uglavnom literatura i sarađivala sam sa baristima koji su mi otkrivali tajne kafe i bili su jako ljubazni da mi daju neke kafe da probam koje ja inače nikad ne bih probala, pa recimo Blue Mountain kafa koja je sa Jamajke, sa visoravnije Jamajke preko 3000 metara raste, ona ima sve svež voćni ukus, pa recimo Kopi Luvak, neobična kafa koju u svojoj probavi jedna azijska životinjica, ako neka azijska mačka, tako se zove azijska cibetka, vari, pa se iz njenog izmeta, malo bizarno, ali to se radi, pije kafa, znači to su neoštećena zrna koja se posle peru, suše i prerađuju, i to je neobična kafa koja ne zavređuje da bude najskuplja na svetu, po mom mišljenju, ali eto i to se dešava. Puno interesantnih priča o kafi, ovde ima i etnologije i istorije i biologije i hemije, ima interesantnih šoljica kafe iz različitih delova sveta, pa onda onih pržionika, kako mi prerađujemo kafu, kako se kafa pila u Srbiji, na selu, u gradu, koja je naša tradicija, koja je tradicija u drugim zemljama. Kafa se ne pije svuda isto. Svaka zemlja ima svoj, da kažemo, običajni ritual kafe. Neko dodaje puter, severnjaci dodaju puter u kafu. U Indiji se kafa pije sa cikorijom, recimo. Znate, u Meksiku se pije neka zemljana kafa, kafe de ola, iz nekih zemljanih šoljica koje daju ukus kafi, a blaga je kafa. Znači, svaki deo sveta ima neku svoju neverovatnu priču o kafi, a ono što je jako dobro, to je da se reč kafa svuda na svetu jednako kaže, kafa, kofe, kafe, kof, i svuda ima isto značenje.
Može se zapravo reći da kafa ima jednu, zapravo predstavlja širu društvenu pojavu i jedan zapravo mnogo jak kulturološki smisao za sve nas. To je upravo to, poziv hajmo na kafu, ne znači da ćemo mi baš piti kafu, a vrlo verovatno i hoćemo. To znači hajmo da se družimo, hajdemo da razmenimo neke detalje iz našeg života, to je prijateljski poziv, to je poslovni poziv. Kafa se u svim sredinama pije i ima isto značenje razmene, drugarstva. I čak i kad je sami pijete, vi uživate u toj šoljici tog gorkog napitka kojeg su nekada smatrali da je đavolsko piće, baš u Evropi kad je počinjala, upravo zato što je gorka i crna, ali svakako danas to više nije. Ono što je jako bitno da napomenemo jeste da ova izložba nije organizovana prvi put, ovo je 9. izlaganje, je li tako? Kakve su dosadašnje reakcije posetilaca? Ma sjajne, svi vole da vide, svima je interesantno i ono što je posebno interesantno, svako nešto novo nauči, ne da nešto novo nauči, nego sve novo nauči, ljudi stvarno ne znaju o kafi mnogo toga, znaju da je to neka vrsta kofea arabika, ima još jedna koja se pije robusta i na tome se znanje završava. I daj mi jednu gorču slađu, daj mi dupli espresso. Ali priča o kafi je stvarno jedna magična priča koja vas zaista ponese i čini vam prosto da sve ono što nismo znali, a daje nam neki mali kvalitet, da kažem, životu, a opet kako da zamislimo dan bez kafe. Drugi je put prešla kafa da bi došla na naš sto, uglavnom je to Južna Amerika i to su velike plantaže, međutim postoje zaista specijalne plantaže gde se ručno bere kafa, koje je određeno geografsko porekla, to su vrlo skupe kafe, probrane kafe gde se beru samo zrela zrna kafe, svako zrno za sebe se bira da bude odabrano i to daje određeni kvalitet kafi, što se naravno odražava i na cenu, ali eto, za neku probranu, da kažem, kafoljupce, čak i to može kod nas da se nađe sve više. Pomenuli ste eksponate koji su ovde izloženi, tu su najrazličitije vrste šoljica, mlinovi za kafu. Da li možda imamo i neki eksponat koji je iz Srbije, a da datira iz nekog davnog vremena? Svaka izložba različito izgleda. Mi dosta koristimo eksponate iz onog muzeja gde gostujemo. Tako da smo mi ovde izložili vaše tradicionalne, da kažem, aparate za kafu, kako se pekla, mlela kafa. Evo baš se nalaze u ovoj vitrini i šoljice iz Narodnog muzeja Aranđelovac iz zbirke, etnološke zbirke, i to je posebna priča kako se kafa pila u kom kraju i zaista da kažem naše bake, mame, komšinice dobro znaju kakva je priča oko kafe i koliko ona život znači. Više od 90% opšte populacije konzumira kafu kao prvi napitak tokom jutra kako bi se razbudio, kako bi povećao svoju koncentraciju. Bojan Đorđević, barista inače i naš kolega, sportski novinar, objasniće nam šta je to što bi zapravo trebalo da znamo, kako napraviti dobru kafu i šta je, koji je to zapravo ključni recept da napravimo dobru kafu da onako bude nam dan ispunjen. To je ljubav, krećemo od toga. Ako volimo kafu, ako uživimo u njoj, ako hoćemo da učimo, onda nam je mnogo lako da znamo šta je dobar u ovom slučaju espresso. To ljudi trebaju da znaju šta je dobro, onda ćemo posle da pričamo o ukusima. Kad kažu ukusi se razlikuju, ukusima treba raspravljati, ne, mi moramo da znamo šta je dobra kafa, kakva krema da bude, kakvo telo, kako ćemo piti, koje su to super sirovine, onda možemo da pričamo o toga da li je to dobro ili loše. A moj zadatak koji sam sam sebi dao je da razbijam mitove o kafi. I zablude. I zablude, da, to je najbitnije. Ljudi imaju total neke zablude koje smo godinama skupljali i sada imamo probleme oko toga. Kafa je kompleksnija od vina, a mnogo malo manje znamo. Posle vode kafa je napitak koji se najviše pije. Na berzi posle nafte kafa je sirovina koja se najviše trguje, a mi mnogo malo znamo nje generalno. Ono što je jako specifično za vas jeste da ste svu svoju ljubav prema kafi i svoje znanje o kafi zapravo pretočili i u knjigu. Jeste, moje dete je knjiga Moje nijanse kafe, koju sam napisao pre 2 godine i to je prva regionalna knjiga regionalnog autora i jako sam ponosan na to. Ta knjiga već 2 godine na tržištu, sad trebamo da je prevedemo na engleski, italijanski i kineski i da od toga napravimo nešto malo više. Drago mi je što ljudi mogu da uče i to je knjiga namenjena i ljudima koji samo vole kafu i neki kafe znalcima koji hoće da obnove znanje, kao i baristima da im pomogne u svom radu. Pored toga što ste ekspert kada je reč o kafi, ono što je takođe zanimljivo kada govorimo o vama jeste i činjenica da ste od taloga, od kafe napravili zapravo jednu umetnost. O čemu se zapravo radi?
Da bi izašli u nekoj depresivnog stanja, počeo sam da slikam, zaboravio sam boje, počeo sam kafom, našao sam neku, ajde kažemo, neku magiju kako to ostane na papiru i krenuo sam da slikam. To je sve krenulo kao šala, pronašao sam sebe u spoju kafe, umetnosti, imam priliku da radim lepe žene, imam priliku da radim ljude kojima se divim i ljudi koji imaju karakter. To je najbitnija stvar i to, u tome uživam. Imam slike na 4 kontinenta, preko 1100 slika, 8 izložbi. Šta je neophodno pored ljubavi da bi neko postao dobar barista? Ljubav je najbitnija stvar, a ovo ostalo sve se može naučiti. Treba da ispituje gde su mu granice, treba da bude vredan, treba da bude posvećen svemu tome, treba da ima malo nečeg urođen u sebe da to sve zna da isprati i treba dobro da promoviše to. Znači, to je magija, kako ćemo promovisati kafu, kako ću ja vama ovaj moj svet približiti, mislim da je to. Sve to staje u jednu reč, to je ljubav.